I izašavši Isus iđeše od crkve i pristupiše k njemu učenici njegovi da mu pokažu građevinu crkvenu. I reče mu jedan od učenika njegovih: Učitelju, gle kakvo je kamenje i kakva građevina. I kad neki govorahu za crkvu da je ukrašena lepim kamenjem i zakladima, odgovarajući Isus reče im: Vidiš li ovu veliku građevinu? Ne vidite li sve ovo? Zaista vam kažem, doći će dani u koje od svega što vidite neće ostati ovdje ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. A kad sedješe na gori Maslinskoj prema crkvi, pristupiše k njemu učenici nasamo i pitahu ga samog Petar i Jakov i Jovan i Andrija govoreći: Učitelju, kaži nam kad će to biti i kakav će znak biti kad će se sve to svršiti? Kakav je znak tvog dolaska i kraja veka i kakav je znak kad će se sve to dogoditi? I odgovarajući Isus im poče govoriti: Čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u moje ime govoreći: Ja sam Hristos, i vrijeme se približi. I mnoge će prevariti. Ne idite dakle za njima. A kad čujete ratove i bune i glasove o ratovima, gledajte da se ne uplašite, jer treba da to sve najpre bude, ali to još nije tada posledak. Tada im reče: Ustaće narod na narod i carstvo na carstvo, i zemlja će se tresti vrlo po svetu, i bit će gladi i pomori i strahote i bune i veliki znaci bit će na nebu, a to je sve početak stradanja. A vi se čuvajte, pre svega ovog, tada će vas predati u sudove na muke, metnut će na vas ruke svoje i gonit će vas i predavati u zbornice i u tamnice. I po zbornicama bit će vas, i pred kraljeve i careve izvodit će vas mene radi za svedočanstvo njima. I pobit će vas i svi će narodi omrznuti na vas imena mog radi. A to će vam se dogoditi za svedočanstvo. Metnite dakle u srca svoja, kad vas povedu da predaju, ne brinite se unapred šta ćete govoriti, da se pre ne pripravljate kako ćete odgovarati, niti mislite, nego šta vam se da u onaj čas, ono govorite, jer ću vam ja dati usta i premudrost kojoj se neće moći protiviti ni odgovoriti svi vaši protivnici, jer vi nećete govoriti, nego Duh Sveti. I u svim narodima treba da se najpre propovedi evanđelje. I tada će se mnogi sablazniti, i drug druga izdaće, i omrznuće drug na druga. I predavat će vas i roditelji, i braća, i rođaci, i prijatelji, i predaće brat brata na smrt, i otac sina. I ustaće deca na roditelje, i pobiće ih, i pobiće neke od vas. I svi će omrznuti na vas imena mog radi, i dlaka s glave vaše neće poginuti. Trpljenjem svojim spasavajte duše svoje. I izići će mnogi lažni proroci i prevarit će mnoge. I što će se bezakonje umnožiti, ohladneće ljubav mnogih. Ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. I propovedit će se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima. I tada će doći posljednje vreme. Kad dakle ugledate mrzost opustošenja, za koju govori prorok Danilo, da stoji gdje ne treba, na svetom mestu, koji čita da razume. Kad vidite da Jerusalim opkoli vojska, onda znajte da se približilo vreme da opusti. Tada koji budu u Judeji, neka beže u gore, i koji budu u gradu, neka izlaze napolje, i koji su napolju, neka ne ulaze u njega, jer su ovo dani osvete, da se izvrši sve što je napisano. I koji bude na krovu, da ne silazi u kuću, niti da ulazi da uzme šta iz kuće svoje. I koji bude u polju, da se ne vraća natrag da uzme haljine svoje. Ali teško trudnima i dojljama u te dane. Nego se molite Bogu da ne bude bežanje vaše u zimu ni u subotu. Jer će u dane te biti velika nevolja na zemlji, gnevna ovom narodu kakva nije bila od postanja sveta do sad. Od početka stvorenja koje je Bog stvorio do sad, niti će je biti. I da Gospod ne skrati one dane, niko ne bi ostao. Ali izabranih radi koje izabra, skratio je one dane.
i pašće od oštrice mača i odvešće se u ropstvo po svim narodima i Jerusalim će gaziti neznabožci dok se ne izvrše vremena neznabožaca. Tada, ako vam ko kaže, evo ovde je Hristos ili onde, ne verujte, jer će izaći lažni Hristosi i lažni proroci i pokazat će znake velike i čudesa da bi prevarili, ako bude moguće, i izabrane. Ali vi se čuvajte, evo vam kazah sve unapred. Ako vam dakle kažu, evo ga u pustinji, ne izlazite. Evo ga u sobama, ne verujte. Jer kao što munja izlazi od istoka i pokazuje se do zapada, takav će biti dolazak Sina čovečijeg. Jer gde je strvina, onamo će se i orlovi kupiti. I odmah će po nevolji dana tih, u te dane, posle te nevolje, bit će znaci u suncu i u mesecu i u zvezdama. I ljudima na zemlji tuga od smetnje i od huke morske i valova. Sunce će pomrčati i mesec svoju svetlost izgubiti i zvezde će spadati s neba i sile nebeske pokrenuti se. Ljudi će umirati od straha i od čekanja onog što ide na zemlju, jer će se i sile nebeske pokrenuti. I tada će se pokazati znak Sina čovečijeg na nebu, i tada će proplakati sva plemena na zemlji. I ugledaće Sina čovečijeg gde ide na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom. I tada će poslati anđele svoje s velikim glasom trubnim i sabraće izabrane njegove od četiri vetra od kraja do kraja neba. A kad se počne ovo zbivati, gledajte i podignite glave svoje, jer se približuje izbavljenje vaše. I kaze im priču. Od smokve naučite se priči. Gledajte na smokvu i na sva drveta. Kad se već njene grane podmlade i stane listati, kad vidite da već poteraju, sami znate da je blizu leto. Tako i vi, kad vidite sve ovo da se zbiva, znajte da je blizu kod vrata, da je blizu Carstvo Božije. Zaista vam kažem, ovaj naraštaj neće proći dok se ovo sve ne zbude. Nebo i zemlja proći će, ali reči moje neće proći. A o danu tom ili o času niko ne zna, ni anđeli koji su na nebesima, ni Sin, do Otac moj sam. Jer kao što je bilo u vreme Noevo, tako će biti i dolazak Sina čovečijeg. Jer kao što pred potopom jeđahu i pijahu, ženjahu se i udavahu do onog dana kad Noje uđe u kovčeg i ne osetiše dok ne dođe potop i odnese sve. Tako će biti i dolazak Sina čovečijeg. Ali se čuvajte da kako vaša srca ne otežaju žderanjem i pijanstvom i brigama ovog sveta i da vam ovaj dan ne dođe iznenada, jer će doći kao zamka na sve koji žive po svojoj zemlji. Tada će biti dva na njivi. Jedan će se uzeti, a drugi će se ostaviti. Dve će mleti na žrvnjevima, jedna će se uzeti, a druga će se ostaviti. Stražite dakle, jer ne znate u koji će čas doći Gospod vaš. Pazite, stražite i molite se Bogu, jer ne znate kad će vreme nastati. Stražite dakle jednako i molite se Bogu da biste se udostojili uteći od svega ovog što će se zbiti i stati pred Sinom čovečijim. Ali ovo znajte, kad bi znao domaćin u koje će vreme doći lupež, čuvao bi i ne bi dao potkopavati kuće svoje, zato i vi budete gotovi. Jer u koji čas ne mislite, doći će Sin čovečiji. Kao što čovjek odlazeći ostavi kuću svoju i da slugama svojim vlast i svakome svoj posao, i vrataru zapovedi da straži. Stražite dakle, jer ne znate kad će doći Gospodar od kuće ili uveče, ili u ponoći, ili u petle, ili ujutru. Da ne dođe iznenada i da vas ne nađe, a vi spavate. A šta vam kažem, svima kažem. Stražite. Ko je dakle taj verni i mudri sluga kog je postavio Gospodar njegov nad svojim domašnjima da im daje hranu na obrok? Blago tom sluzi, kog došavši Gospodar njegov nađe da izvršuje tako. Zaista vam kažem, postavit će ga nad svim imanjem svojim. Ako li taj rđavi sluga reče u srcu svom, neće moj gospodar još zadugo doći, i počne biti svoje drugare i jesti i piti s pijanicama,
Doći će gospodar tog sluge u danu koji se ne nada i u čas kad ne misli i raseći će ga napola i daće mu platu kao i licemerima. Onda će biti plač i škrgut zuba. I danju učaše u crkvi, a noću izlažaše i noćivaše na gori koja se zove Maslinska. I sav narod dolažaše izjutra k njemu u crkvu da ga slušaju.